Dobro večer, dragi naši rock'n'rolleri. Evo nas, ponovo sa vama. Dakle, prošli su svi božićni, novogodišnji i oni drugi novogodišnji praznici i evo sada je vreme da krenemo u ovu našu rock'n'roll vožnju 2013. Vraćamo se veseli, raspoloženi i od ove emisije krećemo u druženje, naravno sa vama. A ja se nadam da ćete vi tokom ove naše emisije da budete uz nas i da vidite šta smo vam to pripremili. Za ovu emisiju imaćete sjajan bend i čućete nevjerojatnog gitaristu iz Banata. Jeste, za ovu emisiju spremili smo jednog fenomenalnog gitaristu iz Vršca. O kome se radi saznaćete ako ostanete sa nama do kraja emisije. Upravo ste čuli numeru Solfeggietto, a muzičar o kome smo pričali u najavi i koga ste videli u izvođenju ove pesme je Nenad Kukić. Šone, dobro večer. Dobro večer. Nama se ovo izuzetno svidjelo. Hvala puno i hvala na podršci i na pozivu. Ti si došao da konačno predstaviš svoj rad u ovom nekom svetlu. Svi tebe Vrščani znaju kao člana jednog benda koji svira pop rock obrade i vrlo ste popularni, svirate i van Vršca, često ste u Novom Sadu i slično. Ali čak i Vrščani ne znaju da ti sviraš i ovakve stvari. Da, pa eto, ja sam hteo zapravo da započnem tu neku promociju te neke svoje instrumentalne muzike, s obzirom da se dosta dugo bavim time, već možda više od 10 godina, od kako sam počeo sa snimanjem tih nekih svojih kompozicija. Međutim, sad sam odlučio da pre jedno par godina tako nešto pokrenem time što sam na YouTube uploadovao jedno 16 kompozicija do sada, znači od 2010. i tako otprilike do sad. Tako da, eto, to je nešto, na primjer, mogao bi od toga da napravim album i po. Ali odlučio sam da poklanjam svoju muziku s obzirom da je diskografija takva kakva je kod nas. Tako da ne isplati se sad tu ulagati puno u izdavanje nekog albuma i tako dalje. Tako da to je to. Za sad YouTube samo, a kasnije ćemo vidjeti. Za sad internet promocija. Pa da. Među tim stvarima koje si ti tamo izbacio ima i tvojih lično autorskih stvari, ima i obrada nekih već poznatih numera. Da, čuli smo malo pre kompoziciju Karl Philipp Emanuel Bacha, to je sin čuvenog Johana Sebastiana Bacha. Obojica su pokojni, za onih koji ne znaju. Tako da, to je kompozicija koju sam ja čuo davno, kad su se otprilike pojavili mobilni telefoni kod nas. A tad su svi počeli da slušaju klasičnu muziku, zato što tad uopšte nije bila ta mogućnost da se ubaci Ana Kokić u telefon, nego je tad moralo da se pusti ili Mozart, Fuga, Tokata, Bachova. Melodije koje su bile već ubačene u telefon. Da, i onda tako da negde gde uopšte nije bilo očekivano da će da se čuje Mozart, tu tačno zazvoni telefon. I tako sam, jedna zvonjava telefona je bila upravo ova kompozicija. Tako da sam dugo to planirao da obradim, ali evo sad posle koliko godina već ima od tada, konačno sam napravio svoj neki aranžman te kompozicije.
Dušica ima Da. gomilu pitanja za tebe. Vidim Okrećemo kako se. spremno Da, čeka. ovo je fenomenalna informacija. Eto jedne fine i korisne stvari mobilnih telefona, osim razmene informacija. Dakle, davno bilo, da, na svu sreću pa nema Ane Kokić u mobilnim telefonima. Nije bilo u to vreme, ali Čak neka nije bilo oni... ni Ane Kokić. Da, ja ne želim da ni podaštavam ničiji rad. U svakom slučaju, Ja čak ne znam ni ko je mi Ana se Kokić. bavimo rock'n'rollom i pokušavamo da ga vratimo na velika vrata. Vidi, ono što je meni zanimljivo strašno. Prvo, dobrodošao. Bolje vas našao, Ja se hvala. nismo pozdravili. Reci mi na koji način si objedinio klasiku, akustiku i elektronski gitarski ritam? Pa, Ovo je fenomenalno. Hvala. To je nešto što uglavnom ima dosta ljudi koji danas čuju ovu moju muziku pa me pitaju kao kako, odakle ti takve ideje, kako si uspeo tako nešto da objediniš. Međutim, nisam prvi ako je to uradio, to je dosta davno urađeno. To je taj neki neoklasični stil, znači negde počevši sa možda Richie Blackmoreom nekih 70. godina ili kasnije sa Yngwie Malmsteenom je taj stil bio u tom nekom začetku. I onda sad do danas se to razvilo, tako da ima jako puno izvođača koji zapravo sviraju ovaj stil kojim se ja bavim. Međutim, nije to toliko popularno, ne može da se vidi na najvećim medijima kod nas, tako da nije poprimilo neku veliku gledanost i popularnost. Tako da nije ništa originalno što se tiče da stila. nije popularno. To što nije na nekim medijima, to ne znači da nije popularno. Da. Postoje ljudi koji to slušaju i koji to debelo plaćaju. A to što ti radiš, to je u svetu nešto što je najplaćenije i nešto što je najskuplje. Drago mi je da tako misliš. Da, a reci mi, reći ću ti šta mislim, ali prvo možda mi odgovoriš na jedno pitanje. Čula sam u razgovoru sa tobom i sa tvojim prijateljima da si imao kontakte sa evropskim, svetskim gitaristima i sa imenima koji zaista su veliki. Slučajno se dogodilo, u stvari to je sve meni jako čudno i ja nisam mogu da verujem da se zapravo to dešava. Sad kad kažem nekim prijateljima da sam stupio u kontakt recimo sa Steve Lukatherom iz grupe Toto, to je nešto zaista ovako velika stvar i onda su podeljena mišljenja. Neki kažu pa šta misliš Stanja, on sedi tamo u avionu, ide na turneju, ne zna šta će sa sobom i on će sigurno da čita tamo, tako da i nije s te strane i nije toliko čudno. Međutim, dogodilo se da sam ja njemu poslao preko Facebooka dve moje kompozicije prošle godine i preslušao je obe i dao je dosta pozitivne komentare. Sad, naravno, to se desilo možda baš u toj nekoj situaciji kada nije znao šta će sa sobom, pa je preslušao te neke moje pesme, tako da to je jako velika stvar za mene, recimo. Što se tiče, recimo, tog izvođača, ogromnog, a takođe Jason Becker, jedan od mojih omiljenih gitarista. Upravo sam htjela ti pitam ko ti je bio uzor. Jason Becker. Da, rekao si. Jason Becker, Steve Vai. Ostavio si mi sad bez teksta, ali ne vezi, smislit ću ja. Da. Sad za one koji znaju ko je Jason Becker, odlično. Za one koji ne znaju, to je gitarista koji je sa 19 godina već svirao sa David Lee Rothom u najvećoj njegovoj popularnosti, znači tad. Kasnije je oboleo od jako teške bolesti i priča je izuzetno tužna, tako da voleo bi da se ljudi više informišu putem interneta, recimo, o Jason Beckeru, nego da ja prenosim to, jer nemam trenutno tu emociju koju bi, ne bih hteo da rastužujem gledalce, tako da to je to. Da, reci mi, kad si prvi put došao onako u susret sa gitarom, u dodir? Kad si krenuo da sviraš? Sa koliko godina? S obzirom da si ti relativno mlad. Da, možda mlađi izgledam nego što jesam. Gitaristi su svi mladi. Negde oko 13 godina sam imao. Tada si počeo? Da, sa 13 godina. Ajde sad da poručimo nešto i mladim dečacima koji tek kreću da sviraju. Svi imaju problem, pa onda kad dođu tu nekde 14-15 godina, oni misle već da je to kasno. Da. Ajde razbi tu famu. A danas to i jeste, u stvari, drugačije vreme potpuno. Danas je sve dostupno mladim gitaristima, mladim umetnicima, svima koji žele da se bave nečim što je vezano za muziku, recimo. I tako da i ja bi verovatno počeo i sa 9 godina da sam tada imao ono što imam sada, da je tad postojao internet, da sam tad mogu da vidim te neke spotove na televiziji, tako da mediji su danas drugačiji i danas su te informacije dostupne svima, pa onda i klinci jako brže uče. Meni je bilo potrebno, recimo, od 95. do, pa ne znam koje godine, 97. valjda se pojavio se Rock Express.
to je časopis Branko Rogošić koji je izdao u to vreme, to je fenomenalan Dobro, mi časopis. smo imali jukebox, mi smo imali Recimo, ali svašta nešto. tu sam ja prvi put vidio tablature. Tablature to je nešto kao notni zapis samo za gitaru, tako da... Toga sada na internetu koliko hoćeš. Da, i knjige su se plaćale po 25 maraka, tad nešto kao jedna knjiga, pa sam ja to... Vidiš kako je rock'n'roll sjajna stvar. Izuzetno. Vidiš šta, Mislim da je kad imaš danas talent i kad si naprednije nego ikad. uporan... Ne, samo se vraća na velika vrata. Da. Uvek je bio napredan. Da. Od 50-ih pa evo do dan danas. Da, slažem se. Samo što to mediji ne žele da priznaju. Ali evo vidiš, mi nekako se borimo i nekako... Ja mislim da ja i Marija ginemo i cela ova ekipa za rock'n'roll, da će to neko jednoga dana da... Pa to je... da ispušti i da pozdravi za nekih 20-30 godina, bit ćemo rockabili. Da. Ostavit ćemo ta pitanja za neka druga vremena. Ja bih da pitam Šuneta nešto. Nadam se da ćeš moći da mi odgovoriš i možda malo nezahvalno pitanje, ali u čemu više uživaš? U ovome što sviraš sam ili u radu sa bendom? To su potpuno dve različite stvari. Znači, to što radim sa bendom, to je živa svirka koja je zapravo, jedino sa bendom imam taj neki kontakt sa publikom. I kakav god da je repertoar, šta god da sviram, uvijek postoji ta neka međusobna, ta neka razmena energije, kako se to već svuda govori, ali to stvarno i jeste tako. Znači, publika, kad je publika dobra i mi smo dobri, tako da to dosta je dinamična cijela ta priča. A ovo što radim sam, imam u tome jako veliku slobodu, tako da mogu bukvalno šta hoću da sviram i da komponujem. I tako da, što se tiče same muzike, mnogo više volim ovo što ja radim. A misliš da ne bi mogao to ispred publike da izvodiš i da dobiješ povratnu informaciju od njih i u tom smislu? Ali je dosta komplikovano, sve to dosta kompleksna muzika zapravo, tako da je potrebno da imam bend koji može da podrži svirački tako nešto. Čak je bilo pokušaje ranije, pošto sam ja sarađivao sa još nekim tako muzičarima, recimo Vladimir Đedović, Ivan Vasić, Damir Adžić iz grupe Alogija, ja i još jedan pevač iz Jagodine. Mi smo napravili smo neki bend, to je bilo negde 2004. 2003. ne sjećam se sad. Znači, ritam sekcija Alogije i plus 2 manijaka. I sad kao imali smo neke probe, spremali smo se za neki festival i tad sam prvi put u životu čuo bubnjara koji može da odsvira bukvalno sve ono što ja zamislim. Damir Adžić. Tako da, a Damir Adžić nije u Vršcu, on je u Smederevu i takvi bubnjari su uvek negde van Vršca, a ja volim dosta kompleksnu muziku, tako da i kada bih hteo, sad moralo bi jako puno da se vežba. Čak ni ja ne bih mogu da odsviram to što sam snimio sve odmah. Dobro, o tom potom. Pojavit će se sigurno ljudi sa kojima ćeš moći da sarađuješ i sa ovakvom vrstom muzike i da onda i to izvodiš uživo pred publikom i verujem da će tek onda uživati mnogo više nego sad ovako snimljeno kad slušaju. Prije nego što nastavimo razgovor, da čujemo mi još jednu numeru. Šta slušamo sledeću? Da. I ta priča ima sledeća je... mnogo zanimljivu notu. Pa da, to je dosta interesantna priča s obzirom da se radi o pesmi koju sam ja prvi put čuo u filmu Anđeo čuvar. To je domaći film koji je vjerojatno svima poznat, pa da ne pričamo sad. Tako da kompozicija je Anđeo čuvar ili Sajbija, tako se zove, na ciganskom, na romskom. Autor je Šaban Bajramović zapravo, a potpisan je Zoran Simjanović, tako da tu je nešto bilo, ne znam nija šta, ali uglavnom mislim da je Šaban Bajramović komponovao pesmu i otpeo napisao zapravo taj tekst, neki na ciganskom, jer jedino oni to i mogu, jel? Tako da ja sam tu radio kao instrumentalnu numeru, kao obradu i to je upravo ta pesma koja je odsvirana u tom nekom stilu Jasona Beckera i to je ta pesma koju je on čuo i koju je lajkovao na YouTube-u. Tako da to je, eto. Tebi je izuzetno drago. Da, meni je izuzetno drago kao kompozicija, bez obzira na to što sam ja obradio od uvek. Znači, jedna tužna melodija jako. Da poslušam.
ovo je za svaku pohvalu. I šteta je što već nisi tamo na nekim velikim binama i sa velikim svetskim poznatim gitaristima. Jeste dosta tužno, ali evo mene obradovalo to što na našim prostorima postoji takav gitarista i žao mi je što ne znaju za tebe, veruj mi. Rastužilo me je to, više nego pesma. Da, pa dobro, relativno nisam ja tu dugo, mislim ja dugo sviram, ali te neke 3 godine se ja bavim tim objavljivanjem tih mojih nekih kompozicija, tako da šta znam. Da li si nekada razmišljao da ti treba neko ko će celu tu priču da prezentuje negde? Da si nekada razmišljao da se pre svega povežeš sa nekim dobrim menadžerom koji zna gde ti možeš da sviraš i zna sa kim može da te poveže? Zapravo to su neki prvi koraci, to svi rade. Da, pa, mislim da si preskočio najbitniji deo. Ne, poznajem cijelu priču što se toga tiče. U Srbiji postoji samo jedan gitarista koji je uspeo u okviru tog stila da nekako dođe do tih najglavnijih vrata što se tiče te neke velike produkcije i svega toga, tako da Vinnie Moore, Tony McAlpine, svi ti gitaristi koji su tad bili 80. godina jako popularni, to su naravno Marty Friedman, Jason Becker, Yngwie Malmsteen. Thorgood, Bonamassa i ostalo. Zapravo, Mike Vorney se zove čovjek koji je osnovao izdavačku kuću Shrapnel Records i on je pronašao, to je izraz koji se koristi, mnoge od tih gitarista i on je izdao njihove albume. Između ostalih, tu je Borislav Mitić, domaći gitarista, za kog opet mnogi nisu čuli, isto kao i za mene, a on je jedno... Kao i Zanu Popović, recimo. Ali sad su na svu sreću, obzirom na koncerte po Beogradu, eto sad čuju. Da. Tako da, eto, na primjer, on je postigao jako veliki uspeh u okviru te neke muzike koju ja sviram i mislim da bi to moglo još više od toga. Da, ali ti si specifičan. Kod tebe može da se prepozna nekad metal, nekad rock, nekad pop, etno. Da. Fenomenalna kombinacija. A koji je tvoj fah? Šta je ono što ti voliš? Ja volim zapravo malo tako upravo da šaram po tim nekim stilovima, ali opet to je nekako sve u okviru, nije to toliko razgraničeno stilski. Tu je uvek neki taj sličan zvuk gitare u svim tim pesmama, tako da jedino možda, eto tako, neki imaju te više primese tog nekog kao etna. Naprimjer, obradio sam kompoziciju Gde si dušo, gde si rano, to je obradio i Radomir Mihajlović Točak o kojem smo pričali pre emisije. Da. Rekla sam da si me malo podsjetio i to je ono što ja sam još uvijek pod utiskom smaka. Tako da to su te neke obrade, mislim, tih nekih domaćih, recimo, pesama, pa tu je onda od Kiki Alessandrića, ona kompozicija koju je Zdravko Čolić ranije kao svirao, tako da tu Spavaju li oči nebeski, tako se zove. Zaboravio sam čak kako se zove. Vidi, toliko festivala za gitariste ima po Evropi da je to nešto neverovatno. Da li si ikada krenuo tu priču da apliciraš na neki taj festival? Znaš koliko mladih benda ode na taj način? Da, pa ja sam više kao instrumentalista i kao neko ko je solo izvođač i onda sad u okviru te priče kako se zapravo tu postaje neko ko dobija više pažnje u današnje vreme. U današnje vreme uglavnom imaju običaj da snimaju svoje sviranje u nekom malom studiju ili u svojoj sobi čak i onda tu je takvom slušalaštvu je zapravo najvažnije zvuk kako neko svira. Znači, nije njemu sad važno da on tu ima neki spot, fancy i sve to, nego upravo do izražaja dolazi svirka. Tako da jedino taj neki način je zapravo oni gitaristi koji su ranije snimali albume su legendarni gitaristi i oni ih snimaju i dan danas. A ovi novi, mlađi gitaristi se snimaju kod kuće tako i isto su popularni. Reci mi, gde si sve svirao? Do sada? Sa bendom ili... Bez benda? Da, bez benda. Malo pre sam pričao, baš što se tiče ovog mog solo rada, potrebno je da imam bend koji podržava to sve. Znači, to je ono što... Da, treba ti bubnjar, rekao sam. To je ono što je, ali ne bilo kakav. Naravno. I onda to je dosta komplikovano da se izvodi uživo sve, tako da jako puno u stvari vremena je potrebno i što se tiče ovog snimanja i svega toga, da se uskladi to sve sa radom sa bendom, jer onako baš je dosta energije oduzima i to sviranje po klubovima. Vidi, ti si u Vršcu. Da. Pretpostavljam da imaš informaciju da u Beogradu svake subote, bar u najmanje 2 jaka lokala, to znači da su to lokali koji su posećeni, klubovi zapravo, sviraju gitaristi kao što si ti. I pokazuju sve ono što znaju. Recimo u Domu omladine u Beogradu svake druge subote imaš svirače Apokalipse.
to nisu uvek isti svirači. Da, Ali da, stvar je u tome da odeš, da se prijaviš i da tebe neko vidi, da te čuje. Obzirom da nemaš svog menadžera koji radi za tebe i koji jednostavno onako, ja kažem, grebe da te otisne malo iz ovog grada, jer ovde nećeš verovatno uraditi ono što bi trebao da uradiš, nažalost. Ali dobro, potrudit ćemo se svi. Ali hoću da ti kažem da recimo u Beogradu Doma omladine svake druge subote, jednostavno, ajde probaj onu pravu priču od pre 20 godina. Stavi gitaru na leđa i idi. Da, mnogi me savjetuju. Znači, nemoj da budeš statičan. Ne što se tiče muzike i sviranja, ja sam oduševljena onim što ti radiš. Hvala. Ali obzirom da se krećem i da zaista smo mi u kontaktu sa muzičarima i znamo šta rade i sa našim i sa stranim i tako dalje, ali ono što ti ja zaista savjetujem od srca, kreni malo sam napolje. Napolje znači bar izaći za početak iz svog grada. Svirati sa bendom po klubovima u gradu, okej, to ne govori o tvom kvalitetu. Znači, ti tu ne možeš da promovišeš ono što zaista fenomenalno radiš. Recimo, toliko dobrih gitarista je bilo što u Areni, što u Sava centru, što u Pioniru i tako dalje. Dovoljno da te samo jednom čuje neki dobar menadžer koji će te pozvati danas, sutra da, ne znam, recimo, sviraš nešto pre nekog jakog benda. Pa ste našli kako je Slash krenuo. Dakle, neko je njega slučajno čuo negde i eto, nastali su to što jesu. Jedino što sad ti jaki bendovi koji su zapravo najpopularniji, sve je to nekako mnogo daleko od rock'n'rolla. Misliš od pravog rock'n'rolla? Da, i onda i svi gitaristi, recimo ja poznajem mnoge gitariste sa estrade i gitariste tih najvećih nekih bendova koji su, naravno da ne pominjamo sad, ali uglavnom to je dosta daleko od instrumentalne muzike. Instrumentalna muzika ipak ostane negde po strani, znači onako kao nešto čime se ljudi bave iz ljubavi čiste, a da bi mogli da žive od nečega, to je, uglavnom se udaljuju od toga. Zato se mi trudimo, evo, radimo ovo što radimo, ne bili ljudi, pogotovo ljudi koji se bave rock'n'rollom. Ja kažem rock'n'roll, ali mislim na hard rock, mislim na blues, na metal. Sve je to rock'n'roll, naravno. I da nađu svoje mesto. Ovo je nečin bar jedan mali korak kad svemu tome što ti pričaš. Da li si pre ovoga imao neki kontakt sa medijima? Da li si već kretao da na taj način promovišeš svoju muziku? Znam da koristiš YouTube, internet i sve to, ali opet, ono što kažeš što nije bilo na televiziji nije se desilo. To, ako se nisi pojavio, onda ne postojiš. Uglavnom se sve vezivalo za Vostok, za bend sa kojim sviram i onda sam ja tu negde u toj nekoj priči provlačio i ovo što ja radim, tako da sećam se da sam dosta puta pričao o tome što radim, međutim, ovo je prvi put da je ta audio prezentacija baš moje muzike negde na nekoj televiziji, znači da ljudi čuju na televiziji moju muziku, tako da je to sad premijerno, eto. Meni samo nije jasno da se nijednom nisi pojavio na festivalu koji je jedini u Južnom Banatu do prošle godine bio, to je Rock Village. Ne sad, ne pominjemo Rock Village kao Rock Village, o njemu već svi sve znaju. Već jednostavno, ne mogu da verujem da jednostavno nisi stupio u kontakt sa organizatorom i da si tu imao jednu svoju solo deonicu, 15 minuta, 20 minuta. Ja verujem da bi bar 5 menadžera bilo oduševljeno. Ja već znam dvojicu koja će bi se oduševiti s tobom. Da, pa nadam se da će gledati emisiju. A što se Rock Village tiče, interesantan podatak je da prvi Rock Village koji je bio pre, ne znam koliko tačno godina sad. 95. Izvinjavam se. 95. 95. posle 20 godina. A ne znam, onda je nešto ovo kasnije. Izvinjavam se, 2005. 2005. Ne, mislim da je sad kao... Otišli smo davno. 50 godina bi tu Nešto mi 8 do 9. Ne, izvinjavam se, da, 2005. godina, da, to se već uklapa u ovu priču. Mi smo kao Vostok bili prvi bend koji je ikad svirao na Rock Village, znači mi smo ga otvorili. Mi smo otvorili festival, tako da to je ono što meni sad kao budi neka sećanja u vezi sa Rock Village-om i bilo je i ljudi koji su reagovali kao što kažem. 3000 ljudi na prvom. Da, bilo je dosta ljudi i svi su kao nešto... I sa napravljenom binom koja se za malo nije srušila. Toga se neće, mi smo svirali prvi, pa smo posle išli na drugu svirku. Da, svaki početak je težak, da. Ali ja upravo govorim o tvojoj solo karijeri. Nemoj da se ljutiš, ja volim bendove, volim kada su ljudi komercijalni u tom smislu. Volim timski rad i to je neverovatna priča, ali ono što mi zaista zaintrigiralo maštu je tvoj solo rad. To je nešto neverovatno. To je nešto što je van ovih prostora i nešto što ja mislim da evo, do točka, znači mi smo u Vršcu, do točka, do Beograda, do Zvezdare, ne znam da možemo da izbrojimo na prste koliko ima toliko pevača na gitari. Ti pevaš na gitari.
Hvala puno. To je to. Mi smo čuli Zajdi, ali nadam se da ćemo čuti u nekim narednim emisijama ili jednom prilikom. Da, svirao sam mnogo puta Zajdi, svirao sam nešto opet što se tiče tih nekih uticaja domaćih ili tu negde bliskih. Vlatko Stefanovski, Jovano i Jovanke, pa Makedonsko devojče na gitari, znači te neke makedonske kompozicije koje su kao dosta popularne, ali opet u tom nekom mom izvođenju su dosta drugačije nego što se to izvodi inače, tako da to sa bendom recimo sviram. Tu je negde taj moj deo koji promoviše mene. Ajde da razbudimo gledalce. Šta je to što ćemo čuti? Sledeća numera? Sledeća numera je onako malo brže jedna kompozicija. Ona traje inače u originalnoj verziji 11 minuta, zato što je to zapravo jedna neoklasična svita. Ti si kao Steve Ray Vaughan. Strašno. Da. Strašno. U pozitivnom smislu. Tako da traje 11 minuta, ima uvodni deo, ima sve ono što neka svita otprilike može da sadrži, tako da izbacio sam sve te neke delove da bi bilo za televiziju onako dosta primerenije, tako da sad traje 3 minuta u ovoj varijanti i zove se Neoclassical Suite, znači to je... Evo sad ćemo čuti Nenada Kukića, vi uživajte narednih 3,5 minuta. Iako je samo 3 minuta, oduševilo je i nas, a verujem i naše gledalce, a mogu da zamislim kako će tek reagovati kad poslušaju na YouTube-u celu verziju od svih onih 11 minuta. Kaži mi, da li ti želiš, pošto evo završavamo razgovor, nešto da poručiš svim ljubiteljima rock'n'rolla i svim gledalcima naše emisije? Poručujem da veruju u rock'n'roll, jer rock'n'roll je danas jači nego ikad. Verovali ili ne. Tako da,
ništa posebno. Ovo je ono što ti radiš zato što voliš, a tvoja profesija će biti malo drugačija. Ti si završio... Da, ja sam zapravo vaspitan, ja ne znam šta ću ja uopšte u emisiji. Da, jesam, ali nisam još uvek zaposlen, tako da... Ali dobro, dobio si svoju diplomu. Pa da, dobio sam diplomu. Što nama svima daje nadu da će nam generacija biti mnogo bolje, jer će ovakvi ljudi raditi sa njima i biti njihovi vaspitači i prosvetni radnici. Da, ima tu dosta i muzičkog tog nekog dela, tako da profesorka Nataša Sturza, koju pozdravljam ovom prilikom, ona mi je dosta veliku podršku uvek davala što se tiče tog vaspitačkog poziva, tako da sa njom uskoro treba da radim nešto, neku radionicu, pa to onda biće dece, biće muzike, gitara, ja. Samo nek bude muzike. Tako da, to je to. Samo nek bude muzike. Hvala ti na razgovoru i hvala ti na svemu ovome što si pokazao našim gledalcima. Potražite Nešin YouTube kanal, Nenad Kukić. Pronađite, poslušajte sve njegove pesme. Pronađite ga i na Facebooku, kontaktirajte ga. Slobodno. Kogod želi i ima neko pitanje za njega. I naravno želimo ti puno sreće u nastavku karijere, a mislim da će tvoja karijera biti onako impresivna. Hvala. To su neke naše prognoze, a od nas imaš maksimalnu podršku. Nešo, hvala ti. Ja se izvinjam. Samo za kraj, evo obećavam ti bar jedan festival u toku leta. Toliko možemo da uradimo. Eto. Evo, pa zapamtite. Eto najave. U nastavku